Dogradnja vrtića Duga ovdje u Anđelcu nadomak parka i rekonstrukcija, adaptacija Sunca, vrtića u drugom delu grada, naravno doprineće onome što je najvažnije, da mališani imaju pravi smeštaj u ovoj preškolskoj ustanovi. Jelena Živanović je pomoćnik direktora, vidimo lepo vreme, pomaže pokrivanje, krov se upravo radi i mnogi drugi radovi ovdje već sada unutra na ovom objektu. Reč je o 380 novih kvadrata. Pa evo, zapravo u preškolskoj ustanovi odvijaju se radovi na gradilištu ovde u vrtiću Duga i u vrtiću Sunce. Ovde u vrtiću Duga su u toku i već pri kraju radovi na izradi krova, to je pokriveni objekat. Limarski radovi su pri kraju, a unutrašnje se radi elektroinstalacija. Tako da očekujemo te radove uskoro i dalje, znači malterisanje i sve ostalo što sledi. Kakva je dinamika i koji su rokovi? Pa mi smo evo zadovoljni dinamikom koja je ispoštovana vezano za ove izvođače, tako da ovi vremenski uslovi koji su bili, naravno da su malo ometali, ali svakako će to biti ispoštovano, tako da očekujemo negde kraj maja da će možda to već biti onako uobličeno. Podsetimo, sugrađane, koliko je to još novih prostorija i mesta za školu? To je na 380 kvadrata, bit će to za jedno stotinak 70 do 100, zavisi od uzrasta koji to budemo smestili, kakve budu bile potrebe, tako imat ćemo tu tri vaspitne grupe. Pored toga, evo u vrtiću Duga obavlja se i adaptacija objekta, odnosno rekonstrukcija kanalizacione mreže koja je dotrela, tako da evo to je već i to je pri kraju. Unutrašnjost pločice, keramika je sve završeno, rekonstruisani su toaleti, deči i holovi, tako da zaista sad objekat u unutrašnjosti sasvim drugačije izgleda i naravno da je mnogo lepši i lakši za rad svima nama. Radovi odmiču i na objektu Sunce. Da, u objektu Sunce već su završeni unutrašnji radovi, izmenjena je stolarija, PVC stolarija je stavljena, zatim su uređeni toaleti koji do tada nisu završeni, okrečeni prostori, holovi i sobe, tako da evo sada je u toku izolacija spoljna, zapravo ona je već postavljena, očekuju se sad oni fasadni radovi, odnosno stavljanje fasade i čeka se samo povoljnije vreme. Tako da će to uskoro biti gotovo, očekujemo negde polovinu marta. Radite i na drugim objektima, tekuće održavanje? Da, svakako, toliko je uvek to tekuće održavanje. Evo u vrtiću Zvončić planiramo krečenje, počet će od vikenda, tako da evo, krečenje ćemo realizovati uz pomoć donacije Baumita, firme Baumit, tako da eto, imamo u materijalu donaciju, takođe i rad, tako da ćemo eto uspjeti to da realizujemo. Ono što nas također zanima kada je reč o aktivnostima ovim vaspitno-obrazovnim nastavnim, zavisnosti od uzrasta, mart je pred nama, šta je u planu? Pa, mart mesec je ovako uvek obiluje sa dosta sadržaja. Zapravo to je mesec posvećen porodici, ovako najviše, tako da očekujemo te aktivnosti u okviru svih grupa, u svim objektima, u saradnji sa porodicom, tako da će neki objekti na nivou svojih timova realizovati različite aktivnosti, tako da će vrtić Sunce imati ekološke aktivnosti gdje će sa roditeljima izrađivati neke ekološke instalacije ili skulpture. Vrtić Duga će 26. marta imati završnu priredbu za svoje roditelje, znači deca će pripremiti program koji će to prikazati roditeljima i naravno obilje drugih tradicionalnih aktivnosti vezano za posetu porodicama i uopšte saradnju roditelja i vrtića, a također svi drugi objekti će imati neki svoj vid ovako aktivnosti u toku meseca marta. Školci su možda imali i oni raspust, neki su i pohađali taj celodnevni boravak. Kakva je situacija kada je reč o gripu? Što se tiče ove dolaznosti dece, tokom prošlih par nedelja ona je bila smanjena zaista iz razloga što su preškolci PP programa 4 sata bili odsutni, to je bili na raspustu, pa je ta dolaznost bila i manja. Što se tiče sadašnjeg stanja ove nedelje, povećao se broj dece u grupama, to je potpuno je skoro potpuno kao inače, tako da verovatno više bojazni od gripa nema. I zaista ga nije ni bilo kod nas ovako u nekoj većoj meri. I koji je to broj deca u anđeločkim vrtićima? Koji su to kapaciteti? Pa evo ovako, danas u vrtićima oko 200 deca u velikim objektima, oko 80 do 90 u ovim srednjim, Zvončić i Buba Mara i u osmih oko 40 do 50.
Eto, uskoro mesta i za nove. Želimo vam da ovi radovi budu uspešno privedeni kraju i naravno da mališani uživaju i uče u ovim objektima dok roditelji rade. Hvala lijepo na vašem i hvala vama na vašoj podršci, ali stalno ovako podržite ove naše radove.